desnici prigovaram da u ime patriotizma će da zažmuri na korupciju. Ne možeš da žmuriš na korupciju u ime patriotizma, kao odbrane zemlje. Jer se tako iznutra brani država, tako što se boriš protiv korupcije. Ali je obrnuto. E, ali ne... Ne može da ti je korupcija bitnija od ovih... A nije, ali to je, znači, povezano. Znači, ne možeš da zbog patriotizma... To sam ja govorio, ono što se buši savski nasip, i ako je to nelegalno, pa nelegalno je ovo što se dešava na Kosovu, ako ti se krši ustav. Ja, zato to su povezani. Jedno je patriotizam i jedno i drugo. Ali, Kosovo će ti sutra doći u Beograd. To je, a levici prebacujem, ako hoćete te evropske vrednosti, ne možete tako što ćete kolonijalno da ih uvodite. Jureće privilegije i odnosi da vam je bitniji odnos sa ambasadorom, nego borite se onda za te vrednosti koje smatrate da su leve, liberalne. Borite se i za Srbe na Kosovo, i za Albanci na Kosovo. Borite se i za sva ljudska prava, i za prava mene i Brkića i sve ostao principa. Ko što Srđan Milivojević se bori? Totalno, on je za Evropsku uniju, ja nisam. Mislim da je za NATO, ne znam. Neću da mu ubacujem, nisam siguran da li je za NATO. Ali dobro, ali znam da je za Evropsku uniju, ja nisam. Ali bori se za... Isto su imao, drago mi je bilo stvarno kad su mi kolege N1 došli, prišli i dali mi podršku u Skupštini Srbije kad sam došao. Ja sam baš malo razmišljao kako će reagovati ljudi. Stvarno sam osetio se prijatno iznenađen kad su došli kao kolege i pružili ruku, rekli kao... To se ne radi tako i na taj način. E, to je način kako bi po meni trebala levica. Braniš svoje vrednosti i tako onda tražiš podršku. Jer nama je potrebno i prave levice i prave desnice. Ona levica koja se bore za ljudska prava i radnička prava, ako hoćemo politički, prava desnice koja se bore za porodične vrednosti, za tradicionalne vrednosti, za to vraćanje ka Bogu.